Dobar dan svima. Dobrodošli na podcast Paviljona Republike Srbije na Expo 2021. Ja imam veliku čast da danas razgovaram sa Sofijom Stefanović, koja je iza projekta na koji sam ja lično posebno ponosna, a i ceo naš tim koji stoji iza izložbe i uopšte celog predstavljanja Srbije na Expo 2021. U pitanju je projekat koji smo mi nazvali Prehistoric Metahuman. I šta to zapravo znači? To je spoj nauke i tehnologije, obe nastale, kako da kažemo, u Srbiji, dakle naučni metod koji je nastao u Srbiji i tehnologija koja je nastala u Srbiji, kako bi se oživeo praistorijski čovek iz Lepenskog vira. Dakle, ne napravila njegova kopija, nego zaista on oživeo u jednom, kako da kažemo, digitalnom okruženju i dao mu se jedan novi digitalni identitet. Ovo naravno otvara veliki niz pitanja i ja bih sada voljela da predstavim moju gošću. Sofija, dobrodošla. Bolje te našla. Sofija je profesorka na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Beogradu i ona je vođa projekta koji je kako kažemo, koji se predstavlja ovde na paviljonu Republike Srbije premijerno. Sofija, da li bi mogla da nam kažeš nešto više o projektu? Ja sam dala samo jedan mali teaser i uopšte kako je nastala ideja za ovakav jedan spoj nauke i ovako savremene tehnologije. Bojana, hvala ti i na ovom razgovoru i uopšte na celokupnoj podršci tokom ovog projekta i tvoje podršci i čitavog tima nacionalne platforme Srbija stvara. Kad je u pitanju projekat Prehistoric Metahuman, ja sam zaista uverena da će on promeniti dosta toga u načinu na koji i proučavamo i razumevamo i prezentujemo nasleđe, a da bismo ljudima koji ovo slušaju objasnili i konkretnije o čemu se radi, radi se zapravo o tome da smo spojili sve one podatke koje dobijamo najsavremenijim naučnim metodama kojima analiziramo kosti, jer sada primenom tih metoda možemo da saznamo zaista mnogo toga o načinu života drevnih ljudi, o njihovoj ishrani, o njihovom genetskom poreklu, o njihovim genetskim eventualnim problemima, o bolestima i tako dalje. Dakle, to je čitav niz podataka koji se već u nauci analizira i dobija, ali ono što smo mi sada zapravo uradili jeste da smo sve te podatke integrisali i uz pomoć metahuman tehnologije koja već, da kažemo, neko vreme postoji, razvijena od strane Epic Gamesa, je tehnologija koja se zapravo bavi ljudskim licima u virtualnoj stvarnosti. Dakle, to je nešto što su oni razvili. Zapravo, verovatno, ni sami ne znajući da je to nešto što može da bude primenjivo ne samo na fiktivnim likovima u gamingu, nego i na stvarnim ljudima koji zapravo uz pomoć te tehnologije mogu da budu oživljeni, odnosno da se naprave od lica biokinetički modeli i da ta lica prosto mogu da gestikuliraju i da pokazuju facijalne ekspresije, smeju se, raduju se, plaču, dakle sve ono što i današnji ljudi mogu da rade. Tako da u tom smislu mi smo integrisali, zapravo osmislili smo proces koji je vezan za čitavu ovu proceduru, gde prosto integrišemo velik broj već postojećih tehnologija da bismo zapravo današnjem čovečanstvu pokazali kako je zapravo neko drevno biće zaista izgledalo kada pokazuje svoje emocije. Da, mi ste zapravo uz pomoć jedne moderne tehnologije na neki način uživali prošlost, tako da to je ono pravi spoj, kad kažem spoj prošlosti i budućnosti, to je... Apsolutno. To je tipično, onako par excellence primer u stvari. Biće primer šta to zapravo znači. Šta to zapravo znači, jeste prvi put. Da li je ovo nešto što je prvi put urađeno u Srbiji, u smislu primene ove tehnologije na oživljavanje drevnih lica, ali tako? To nije do sada urađeno u svetu. Ne, nikada do sada nije urađeno. Da, nikada. Znači, mi zaista u pravom smislu te reči večeras imamo premijeru i pioniri smo u nečemu što, uverena sam, promenit će način na koji se prošlost prezentuje i smatram da ovo što ćemo i danas prikazati apsolutno ima potencijal da se primenjuje na različitim nivoima kada je u pitanju i drevno nasleđe i prosto
mogućnost za aplikacije su zaista brojne i zaista smo uvereni da sada ovo je jedan korak, da kažemo, i samo jedno lice, ali to je sad to lice od kojeg ništa više neće biti isto, jer mislim da ne postoji mogućnost da drugi ljudi neće poželiti da urade ovo slično što smo mi uradili, jer prosto značajno. Znači, mi zapravo ne hvalim sada... se, nego realno je značajno. Zaista jeste. Jeste, da. Dobro, mi sad zapravo znamo na osnovu vaših naučnih istraživanja šta u tom čoveku. Mi smo izabrali za ovo prvo lice čoveka koji je živeo na teritoriji Lepenskog vira, odnosno sahranjen je na Lepenskom viru u Đerdapu pre oko 10.000 godina, dakle u vreme kada su ljudi bili lovci i sakupljači, ali smo zapravo iscrpnim analizama skeletnih ostataka saznali zaista veoma detaljno sve o njegovoj osteobiografiji, znači kako je živeo, koliko je imao godinu u momentu smrti, čime se hranio, kakve su bile njegove genetske karakteristike. A čime se hranio? Ono što je jako zanimljivo, odnosno očekivano je da je riba bila važna namirnica s obzirom da su oni živeli pored Dunava, ali lovci sakupljači vole divljač, meso, ali ovaj naš poseban, poseban jer smo ga izabrali da bude prvi kojeg smo živeli, na osnovu analize izotopa, to su, da kažemo, kompleksne metode koje podrazumevaju da vi iz kostiju gasnom hromatografijom i masivnom spektrometrijom izmerite prisustvo određenih izotopa, ugljenika ili azota i na osnovu koncentracije tih izotopa vi možete da utvrdite kakva je ishrana bila neke individue. I ono što je zanimljivo, mi smo utvrdili da se on hranio gotovo i isključivo ribom, dakle ti proteini su vrlo specifični, i pošto je riba u to vreme sve do izgradnje hidroelektrane zapravo stizala u Đerdap, naši lovci sakupljači su u mezolitu vrlo često u svojoj ishrani imali morske plodove, da tako kažem. Čak smo detektovali i pošto neke namirnice poput kavijara recimo, one su vrlo izotopski specifične, da su oni od tih moruna koje su tamo stizale jeli zapravo taj crni, da kažem, đerdapsko zlato, kako je naš Mikalas, koji inače, osim što je matematičar, bio i rebolovac, i onda je on opisivao u to vreme značaj morune za ishranu ljudi, ali mi zaista znamo da je, čak za razliku od drugih individua koji žive u isto vreme i uzimaju i druge namirnice, naš lovac sakupljač sahranjen, da kažemo, u grobu koje je profesor Srejović označio. On je bio istraživač čitavog Lepenskog vira i radi se o grobu označenom arheološki 69, ali za njega znamo da je vrlo birao i da je jednostavno preferirao ishranu ribom. I takođe ono što je negde nas inspirisalo da njega prvog rekonstruišemo jeste to što je bio poseban po načinu na koji je sahranjen u sedećem položaju, i to je položaj koji je zaista dosta redak i vrlo često se vezuje za osobe koje više imaju neku spiritualnu ulogu u društvu, dakle duhovne vođe, iscelitelji, u nekim kulturama to su zapravo šamani i oni se sahranjuju tako da ne leže, nego da zapravo sede i nastavljaju da posmatraju sa onog sveta sve nas. On je upravo u takvom položaju bio sahranjen i u tom smislu, osim samog položaja, i njegovi mišićni markeri stresa nisu jako izraženi, znači da njegove aktivnosti nisu bile u to vreme kako bi se očekivalo za lovca sakupljača koji živi u Đerdapu tako jaki, tako da je verovatno on više razmišljao nego što je sada bio zadužen za neke teške aktivnosti. Da, pa da ilustrujemo za naše slušalce, zapravo mi sada ono što imamo na paviljonu, je li tako, jeste to rekonstruisano lice sa sve rekonstruisanim, kako da kažemo, gornjim delom tela, ali tako, on se pomera i u ratu, i kada uz pomoć iPhone-a vi pomerate svoje lice, onda se on, kako da kažem, imitira vašu gestikulaciju i tako dalje. Ja sam imala priliku to da probam premijerno i baš sam Sofiji rekla, komentarisali smo to, kako čak i kad se vi naljutite, a on se naljuti, ne izgleda kao da se naljutio. Pa apropo toga da je on očigledno bio neki dobronameran, bio neki duhovni vođa koji nije baš, očigledno je bio vrlo... Ko tebe kamenom, jel? Ti njega osmehom. Jeste.
Kad smo već ušli u to, možda možeš malo sad detaljnije samo da nam razložiš na korake kako u stvari izgleda taj proces, da kažemo, nastanka. Na početku si nam ilustrovala šta to zapravo znači, ali možda onako kratko u koracima za naše slušalce. Da, skratit ćemo prosto da ne bismo mnogo zamorili one koji nas slušaju, ali da kažemo sama procedura zasnovana je tome da lobanja koja se čuva kod nas u laboratoriji za bioarheologiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu, ne samo ta, nego još 500 skeleta iz tog značajnog perioda čovekove prošlosti, zapravo se skenira, napravi se uz pomoć fotogrametrije 3D model i moj kolega Jugoslav Pendić sa Instituta Bioscience u Novom Sadu je prvo napravio model i taj 3D model se odštampa na 3D štampaču, jer ne možemo samu rekonstrukciju naravno raditi na originalnim ostacima. I sad ja pričam u fazama, ali konkretno kako je to kad je naš projekat u pitanju teklo, onda smo taj isprintani model lobanje, koji je zapravo identičan kao originalna lobanja, poslali u Švedsku kod Oskara Nilsona. On je jedan od najboljih svetskih stručnjaka za forenzičku rekonstrukciju lica i to su ozbiljni metodi, u smislu to su metodi koji su, kada rekonstruišete lice tim metodama, oni su validni sudski dokazi. Znači, prosto lobanja ne laže kako smo mi izgledali, u smislu kako izgledalo naše lice. Lice se rekonstruiše mišić po mišić, meka tkiva na specifičan način i kada smo dobili fizičku skulpturu, da tako kažemo, izgleda njegovog lica, koju smo naravno dopunili i genetskim podacima s druge strane, jer mi ne možemo na osnovu kostiju da kažemo kakve boje kosa, koža, oči, ali dubinskim sekvencioniranjem možemo da dobijemo takve podatke. Mi smo dobili podatke o tome da je njegova kosa bila brown boje, oči brown boje, kakva mu je bila boja kože. Dakle, dopunili smo ono što ne može na osnovu kostiju i nakon toga tako rekonstruisanu skulpturu ponovo smo skenirali i taj skeniran model je zapravo prenet u metahuman tehnologiju, odnosno statistička preciznost s kojom metahuman tehnologija prepoznaje ljudsko lice je zaista za nas bila potpuno otkriće i zato smo bili impresionirani da možemo da je primenimo, jer je zasnovana na skeniranju velikog broja individua koje su prosto za potrebe metahumana skenirane. Tako da je metahuman zapravo prepoznao naš model i njega transformisao u biokinetički model i omogućio da to lice pokazuje facijalne ekspresije u odnosu na distance određenih delova mišića i određenih delova lica. Dakle, on sada kada se smeje se onako kako se nekada smeje, on ne može se smeje, to jeste. Naravno, mi ne možemo, možda je bio mrgut, možda se nikad nije smejao, ali ako bi pretpostavili da se nekad nasmeo, on se nasmeo tako kako je to rekonstruisano i onda zapravo je, da kažem, sam taj model uz pomoć saradnice naše Milice Tomić iz Beograda pokrenut zapravo u Unreal Engine-u, odnosno Unreal Engine mu je dao to okruženje gde mi njega sada vidimo, gde on živi i gde može da se pokreće i gde nakon toga mi možemo da stupamo preko face tracking aplikacije u interakciju sa njim, ovo što si pomenula. Dakle, kada današnji čovek priđe telefonom našem digitalnom modelu, telefon prepozna naše lice i našu facijalnu ekspresiju naš praistorijski čovek ponovi. Dakle, na taj način je omogućeno ne samo da vidimo kako je izgledao kada se smeje, nego da iskomuniciramo na ovaj način sa njim. Da, to je vrlo zanimljivo, ovako i filozofski, a i praktično. Mi sad kad smo pripremali materijale u stvari za ovaj događaj, pojavile su se reči kao vratiti u život, oživeti. To je vrlo konceptualno zanimljivo pitanje. Znači, šta mi zapravo sada ovom tehnologijom omogućavamo i na koji način će ona uticati i na nas kao pojedince, svakako u smislu našeg iskustva, doživljaja istorije, našeg kulturnog nasleđa, ali na nas kao društvo u kontekstu
individualnog identiteta, digitalni identitet, fizički identitet, prava tih ljudi. Mislim, kako ti vidiš da će uopšte ovo da se... Mislim, ovo je onako baš široko polje, možemo da krenemo jedan po jedan pa da diskutujemo, ali definitivno se čini da je uticaj može biti izuzetno veliki. Ja sad... Da li imamo vremena? Da, ali sam se i naježila, zato što, baš sve ovo što si je pomenula, dosta je kompleksno sve ono što se otvara. Znači, ono što se otvara jeste s jedne strane zaista velik potencijal za potpuno drugačiji način prezentacije prošlosti. I tu sam uverena, o tome sam ti i ranije govorila, da kažem i pre ovog razgovora na neki način i neformalno, da negde osjećam da svi današnji ljudi prošlost uglavnom doživljavaju kroz predmete. Prosto odeš u muzej, vidiš predmet, odeš na lokalitet, vidiš arhitekturu i za nas je prošlost nešto mrtvo, samim tim što je doživljavamo kao predmet. Mi sad ako pričamo, ne znam, o neolitu ili o kojem god periodu, mi zamislimo, ne znam, piramidu ili neku palatu, ne zamislimo čoveka, mi ga ne vidimo jer ga ne znamo, on za nas nije tvorac toga. Mi zapravo ne samo što ne znamo kako su izgledali, nego nekako mislim, nemamo ni osjećaj da su oni živeli i da je naša, da je ljudska kultura tvorevina ljudi, a ne sad samo onih ostataka predmeta koji eto tako ostaju po muzejima. Dakle, u tom smislu taj aspekt da mislim da percepcija prošlosti može da se promeni kroz upravo promene velike koje naš pristup može dovesti i u samoj muzejskoj prezentaciji, ali naravno da se otvori mnogo, mnogo kompleksnih pitanja, upravo da li mi sada kreiramo individu, mi mislimo da, koju nikad do tada nismo videli, jer ja kao, mislim sve moje kolege i ja kao naučnici analiziramo kosti, vratimo ih u kutije i oni žive u tim kutijama u muzejskim depoima, dakle nemaju interakciju sa nama. Izlaze u stvarnost na taj način. Ovako izlaze u stvarnost i vrlo je diskutabilno pitanje za budućnost da li je to nešto što mi smemo da radimo. U smislu, mi smo napravili individu, ali da li bi ta individua zaista želela da komunicira s nama? Dakle, nema pravo izbora da kaže neću da vam se osmehujem. Tako da, nisam ti dobro ni odgovorila jer je pitanje kompleksno, ali pitanje ima zaista više nivoa, u smislu kao i ovo, da li je to si ti isto jutro rekla, da li je onda to individua, jel? Ili to samo virtuelni model? Tako i sad ako zamislimo još neke naprednije modele veštačke inteligencije koje se spoje sa ovom vrstom tehnologije, pa onda njima udahnu neku vrstu uslovno rečeno samostalnog postupanja, možda ne nužno voljnog i svojevoljnog, ali definitivno nezavisnog od nas, onda se postavlja pitanje šta to zapravo znači, kakav oni odnos imaju prema nama i kakav mi odnos imamo prema njima, odnosno šta je to što je, kako da kažemo, moralno opravdana upotreba nečije ličnosti, jer oni zapravo jesu bili ličnosti, jel tako? Mi ne smišljamo nove ljude, mi zapravo od nečega što su fizički ostaci rekonstruišemo nečiju ličnost u virtualnom okruženju i to je vrlo politički, pravno, moralno vrlo osetljivo pitanje. Ali ne, apsolutno se slažem i potpuno sam otvorena za budućnost i ovih razgovora i promišljanja, ali zanimljivo se mi ne zapitamo da li je etično završiti analizu i držati ih u kutiji. Isto tako na neki način gube individualnost, jel? Mislim, oni su muzejski eksponati ili deo iz muzejskih depoa. Sad mi na ovaj način osjećamo da im dajemo individualnost, ali naravno pitamo se da li imamo pravo. Možda na to pitanje nemoguće dobiti odgovor, jer onaj ko je pred nama, u ovom slučaju čovek koji je živao pre 10.000 godina, ne može da nam da odgovor na to pitanje, ali na nama je da razmišljamo i promišljamo da li nastavljamo u tom pravcu. Ili, na primer, da ja sada
dok živim, odlučim šta će biti sa mojim metahumanom za 100 godina ili 200 kada više ne budem živa. Pa tako, mislim, to je više ono što se sada dešava, nas više uči o tome kako da u budućnosti sprečimo, odnosno predupredimo neku vrstu zloupotrebe kad već možemo, ali tako da... Ali bi dozvolila, onako čisto? Pa ja bih. A ti? Bih. Mislim da bi to verovatno, u stvari možda ne bi ni zbunilo. Ko bi bio zainteresovan? Prvo ne bi niko bio zainteresovan. Ajde, ko bi neko bio zainteresovan, ali da, bilo bi srećno. Da, vola bih da želim da verujem da bi neko bio zainteresovan da razgovara sa mnom. Pomenula si uticaj na u stvari promenu tog narativa. Znači sad, kako da kažemo, sa upotrebom ove tehnologije više nemamo samo tu materijalnu istoriju, već na neki način je oživljavamo, ali tako, i dajemo joj tu neku individualnu notu, znači možemo da se bavimo individualnom istorijom tih pojedinaca i tako dalje, kao što sad za ovog znamo da je, ne znam, koliko imao, 55 godina kad je umrao, bio toliko i toliko visok i tako dalje. Tako da u tom smislu, gde vidiš najveći prodor ove tehnologije, u smislu ne samo MetaHuman, nego baš ovaj spoj MetaHuman i ovoga čime se ti baviš. U kojoj industriji ili u kojoj sferi života vidiš da će ovo napraviti neku, kažemo, najveću promenu? Na nivou prezentacije, pa samim tim i razumevanja nasleđa i promena muzejskih prezentacija prošlosti, to mislim da već od sutra može da počne. Zato što zamislite sada da odemo u muzej i da gledamo neku praistorijsku porodicu koja, i to je ono što možda nećemo ni stići, ali o čemu razmišljamo i što već planiramo, da prosto ove tehnologije koje već postoje mi razvijamo zapravo da bi integrisali informacije o materijalnoj kulturi. Dakle, da tog čoveka, našeg ili nekog drugog, na osnovu naučnih podataka o biljnom okruženju, o životinjama, o samoj kulturi, stavimo u virtualnom svetu, ne samo da rekonstruišemo lica i čitava tela, nego čitavo okruženje i način života. Dakle, da svima nama omogućimo da kroz ekran mi zavirimo zapravo u 10.000 tu godinu, na primjer, pre naše ere i da vidimo tog čoveka kako sa svojim psom ili decom, jer imamo i genetske podatke o njihovom međusobnom srodstvu, šeta kroz đerdap, drži svoje predmete koje je nekad držao i da se u tom smislu sama prezentacija promena prošlosti i promeni. Tako da mislimo da će muzejske institucije i uopšte institucije koje se bave nasleđem biti jako zainteresovane. I sad ne... To može i u virtualnom okruženju, ali dobro razumem. Znači, ne nužno sad kao neki video, već možemo i da budemo deo tog, da bude immersive experience, odnosno da bude... Mi možemo onda ući u taj svet i biti deo, posedeti u njihovoj praistorijskoj kolibi ili gde već želimo da idemo, ušetati se u agoru, ščuti malo šta oni pričaju. Dakle, u tom smislu, što se tiče prezentacije, sad ne pričamo o percepciji, ali same prezentacije nasleđa u muzejima, ne samo u muzejima, svim institucijama koje su zainteresovane da rekreiraju određene, recimo, istorijske ličnosti. To može biti jako zanimljivo. Ja već imam, evo sad, izvini, nisam još ni odgovorila, krećem na nešto drugo, ali recimo kad smo ovo uradili, jako mnogo ljudi mi govori šta bi oni voleli sledeće da vide. Jer su ljudi, imam mnogo ideja. Zahteva. Imam mnogo, ali svi već nešto, a što nisi to, a što nisi ovoga, a možeš sledeće, mislim, jako mi je zanimljivo, ja se, na primjer, ne bavim srednjim vekom, mislim, naučno, ali jako mnogo mojih studenta i kolega su pominjali Despota Stefana Lazarevića i ja sam shvatila da je on jako... Bilo mi je zanimljivo koliko je omiljen, zato što niko nije pominjan toliko kao on, a ljudi mi često sada kad to čuju, a što ne uradiš to i to, da, što mi je jako zanimljivo, a što on, pa ne znam, on nam je ovakav, onakav, valjda postoji neka percepcija u našem društvu, njega kao zanimljive osobe koja sad tu nije samo političar, nego ima i taj moment
umetničke i tako dalje. Tako da, eto, to mi je zanimljivo kako ljudi pričaju. Sad sam ja otišla na drugu temu, a nisam ti odgovorila, a šta si me pitao? Dobro, jesi mi odgovorila delimično na temu, rekla si mi da misliš da će u muzejskoj delatnosti, odnosno u tom smislu prezentacije prošlosti, a ono što smo i ranije pričale, to je da u stvari veliki prodor ovde naravno vidimo i u filmskoj i u gaming industriji, odnosno da tu možda najpre vidimo, ali tako, neku vrstu promene. Da kažem, na žalost ili na sreću, mislim da će ove dve industrije najpre odreagovati na ovo što smo mi sada uradili, da će najpre prepoznati i poželiti da što pre ovako nešto realizuju. Zašto? Zato što sada postoji mogućnost da napravite film sa istorijskim ličnostima koje ste rekreirali u virtualnom svetu naučnim metodama, dakle niste pogrešili, niste izmislili, nego imate realnu istorijsku ličnost, ako postoji skeletni ostatak, vi sada onda možete da imate tu ličnost u vašem filmu, da ne pričam sad i o arheološkom okruženju koje može biti rekreirano, što je sve naravno i kompleksno i skupo, ali može da bude spektakularno, dakle da nemate glumce koji glume istorijske ličnosti, nego imate virtualni model te određene ličnosti i u tom smislu čak možda i pre od muzeja koji su malo, nažalost, ne samo kod nas, zatvoreni, pa tromi, pa to sve traje dok se... A ovo, pa jeste, svakako gaming industrija koja sada može razumeti upravo ovo da može da se napravi, tu smo isto imali poručbine, hoće se keltsko selo sa keltima i tako. Dakle, oni isto mogu da razumeju da sada mogu da rekreiraju, da ne izmišljaju nekakav svet, nego da integrišu naučne podatke i da vam omoguće da i lica i predmete i objekte vi imate stvarne i da onda idete u srednji vek onakav kakav je bio sa likovima koji su tada živeli. Što opet otvara brojna etička pitanja u smislu da li smemo, na koji način smemo. Svakako, da. Ali prosto da kažem, ne možemo sad stati zato što ne možemo unapred predvideti gde bi sve mogao da se javi neki problem. Tako da, hajde da kažem, filmska i gaming industrija i naravno industrija nasleđa. Što ne mora da znači da će muzeji biti spori. Možda će muzeji biti spori, ali mislim da za razne države ovo može biti zanimljivo da neke aspekte svoje prošlosti, neke istorijske ličnosti koje su relevantne, na koje smo ponosni, koji su stubovi našeg društva, mi na taj način rekreiramo, postavimo ih da budu zajedno u virtualnom svetu, da nas se na neki način obrate. Ovo je onaj moment kad stvarno mislim ne pravimo se važni s ovim što, mislim, ne govorimo ovo, znaš, iz tog aspekta, kao mi smo prvi. Ne, jednostavno, ovo smo uradili, ovo sad ne može da stane, nemoguće je da stane, zato što je važno da se razvija. Mislim, ljudi će da prepoznaju potencijale ovoga. Sad u kojim će se pravcima razvijati, ne znam. To ćemo vidjeti. To ćemo vidjeti. Sofija, pričali smo o MetaHuman projektu, ali ja bih voljela da nam malo kažeš kako je u stvari ovaj projekat nastao oko onoga čime si se ti bavila. Ti si fizički antropolog. Kad sam tebe upoznala, prvi put sam čula da to postoji. Da to zaista postoji. I ti si mi u stvari, kako da kažem, otvorila onako prozor u jednu potpuno novu nauku i bilo mi izuzetno zanimljivo da istražim i da saznam čime si se zapravo ti bavila i ako možeš da kažeš samo za naše slušalce. Da, fizički antropolozi bave se ljudskim telom, to može da se shvati šire, možemo da se bavimo ljudskim telima danas, ali konkretno u Srbiji je fizička antropologija kao disciplina u najvećoj meri usmerena na analizu ljudskih skeletnih ostataka sa arheoloških lokaliteta. Dakle, moj dan na poslu je analiziranje drevnih skeleta i dobijanje podataka o tome kako su ljudi drevni nekada živeli. I uostalom, ja sam zbog toga i postala fizički antropolog, zato što me je zanimalo da vidim kako su nekada ljudi izgledali. Strašno mi je to bilo zanimljivo. Moje priče o prošlosti iz najranijeg detinjstva su vrlo živahne i nisu se odnosile na predmete. Ja sam to često govorila prilikom nekih ranijih razgovora da sam kao najmlađe dete, odnosno kao najmlađa sestra od svoje najstarije sestre, često slušala priče o prošlosti i ona uvek tada izmišljala i te njene priče su bile jako
onako ljudske, o mamama, bebama, kako bebe plaču, zašto su, znači najvažniji ljudski patenti su kroz njene priče objašnjeni kroz tu brigu o bebama, jel? I mene to i zainteresovalo da se bavim temom materinstva kasnije, ali uopšte da se bavim prošlošću i bila sam donekle, da kažem, razočarana arheologijom u smislu predmeta, znači mi se bavimo samo predmetima, učimo o keramici, o metalu, gde su ljudi, listaš knjige i ne vidiš ljude, gde je život, gde je plač tih beba, praistorijskih ili nekih drugih, i stalno sam imala tu vrstu, da kažem, sna pa i ideje da ih zaista vidim kako su izgledali, i jednostavno stalno sam se ja negde oko toga vrtela, i ono gde je nauka stala do sada, to jeste taj moment fizičke rekonstrukcije u formi skulpture. To se radi i to se radi retko, ali se radi. A naravno nije dovoljno živo, i onda se zaista, možda to bila 2018. možda ti bolje i znaš, jer to sam sad rekla da će biti mala ekskluziva, možda neprijatno da te hvalim ovde, pa će ispasti kao dogovorili smo se da te hvalim. Znaš ono kad se dogovore. Ali zaista je tačno. Ne, zaista je tačno. Ti si me pozvala 2018. godine da gostujem na DLD konferenciji u Narodnom muzeju. Narodni muzej je bio tako, jeste. Narodni muzej je bio domaćin. Meni ta godina bila burna zbog tada tekućeg BIRD projekta koji je finansirao Evropski istraživački savjet, i ja sam do tog momenta imala, tačno se sećam, već 48 konferencija javnih nastupa te godine, i znam kad je stigao taj poziv, i to je bio decembar, sećam se tačno, bio je kraj godine, ja sam pomislila kako, ali si mi poslala spisak sa toliko divnim ljudima koji su već trebali da učestvuju, i već sam znala da u to vreme ono što organizuje, sad ću samo bez veze kao da hvalim platformu, ali jeste, ali zašto da ne? Zato što ona omogućuje da se ljudi skupe, spoje, razgovaraju, razmene, to povezivanje je ključno, jer ovako svi živimo u nekim svojim svetovima, i kad si mi poslala otprilike koji će ljudi biti, i kad sam videla njihove teme, mene je bilo tad u stvari sramota da odbijem. Bilo mi jako bahato zato što su neki divni ljudi pristali. I ja sam u stvari na toj DLD konferenciji videla prezentaciju Trilateral kompanije iz Novog Sada. Jeste. I oni su govorili o metahuman tehnologiji. To je bilo tada u početcima. Tako je, to je tada bilo otprilike neki proton nekakav. I ja se sećam, ja sam to gledala, i taj moment kad vi osetite u stvari da se konačno desilo ono što ste maštali da će možda nekad biti moguće. I to je zanimljivo, jer oni sad ne znaju da sedi tamo i sluša ih neki fizički antropolog koji meri kosti, razumeš? I ja sam onako oslušala tu prezentaciju, i znaju moji u laboratoriji, ja sam došla posle tog DLD-a, i ja sam rekla, ljudi, to je to. Znači, ako primenimo metahuman na sve ovo što imamo i što radimo mi od, da kažem, protokola antropoloških, mi ćemo potpuno promeniti, sada da kažemo svet, drevni svet, ćemo promeniti, i način na koji ga vidimo. I zapravo to je bio u stvari taj moment kada ti neki san držiš u glavi, ne znaš kako on može da se realizuje, čitaš, pokušavaš, propadaš, ali desi se jedan moment, za mene je to bila tada spoznaja da postoji trilateral i metahuman, i zapravo je da kažem narednoj godini ja sam bila tad pod nekim drugim obavezama, ali dobro je kad imate saradnike kao u slučaju koji sam pomenula, moj kolega Jugoslav Pendić, koji mi je strašno pritiskao da što pre počnemo da radimo na tome. Ja stvarno tad nisam mogla, ali mi jesmo tad se dogovorili i kontaktirali smo Trilateral vezano za to da nam pomognu da uopšte čuju ovo što ja kao ideju, i
dopalo mi se što se njima dopalo. Znači, shvatila sam da... Prosto ste se pronašli. Pronašli smo se i oni su tada nama predložili da mi zapravo napravimo grant za Epic Games. Epic Games daje, mislim, to dobro da ljudi znaju, lepe grantove za primjenu njihovih tehnologija u raznim aspektima, prvenstveno gaminga, ali naravno ako imate naučni projekat, možete i s njim da konkurišete. Ono što je meni bilo zanimljivo, jer ja sam naučnik koji konkuriše za naučne fondove, ali mi je bilo jako inspirativno kad sam shvatila da je sada Epicu, koji je ipak, da kažem, kompanija, tako je, da je njima zanimljivo da podrže nauku, jer je i za njih relevantno da pokažu da ono što su uradili nije primenljivo samo u gamingu. Mi kad kažemo gaming, obično mislimo zabava, jel? Pa sad tako gaming. To su ozbiljne kompanije sa ozbiljnim, sa ozbiljnim stručnjacima da te tehnologije razviju, a onda je iza njih, to je sad moj osjećaj, možda nisam u pravu, isto zanimljivo da imaju naučnike koji bi primenili njihove tehnologije. I zapravo je tada Trilateral nama pomagao da razumemo kako je strukturiran, jer ja nikad nisam tu vrstu grantova pisala sad za gaming kompaniju, ali su nam smo razgovarali prosto o samoj ideji i kako to biva u životu u sred tog pisanja granta. Te pozovem ja. Ti me pozoveš nekim povodom, da kažem, drugim i ja ti usput kažem na čemu trenu. Evo radim sad na grantu za Epic. A ja kažem, zamisli Sofija, naš ceo paviljon u Dubaju je u temi Vinče, pa daj molim te da se vidimo koliko sutra. I tako Srbija stvara u stvari od, kako da kažem, želje da podrži ovako jedan projekat, zapravo se ispostavlja kao neko ko je na neki način i inicijator u smislu zajedno sa tobom, jer smo mi, kako da kažem, bili tu na početku da povežemo, što i jeste naša misija. I to jeste naša misija, da upravo kroz mrežu kreativnih ambasadora, jer si i ti i Trilateral naši kreativni ambasadori, da upravo napravimo tu jednu vrstu saradnje i povezivanja i da se rode upravo ovakvi projekti. Sad malo ja tebe da hvalim, jel mogu? Aj, nemoj. Pomenula sam Vinču i naš paviljon. To što je ovde, to i ti i ja znamo, jeste Vinča ključna tema, to je samo onako jedan vrh ledenog brega svega što mi radimo za to arheološko nalazište u Srbiji. Mi trenutno radimo, dakle, na razvoju i revitalizaciji cijelog arheološkog nalazišta, a za to je, dragi slušalci, zaslužna Sofija. Šalim se. Da li se sećaš, mislim, ne šalim se. Isključit će ljudi podcast, ispadne da je sve dogovoreno. Da je sve dogovoreno. Kristina Penezić, tako je, i ti ste bili kod nas na jednom sastanku i nakon vašeg entuzijastičnog govora o Vinči i o vinčanskom neolitu i još o toj zajednici koja je živala na našim podnebljima, ja sam bukvalno ostala onako otvorenih usta do poda i rekla, ok, mi moramo nešto da uradimo za ovo arheološko nalazište, jer ova priča je toliko genijalna i ja sam stvarno ponosna na to da smo toliko uspeli da ceo naš paviljon ovde sada bude predstavljen kroz Vinču i Srbija kao naslednik te kulture. Tako da se vratimo na sada, da mi kažeš malo tvoje utiske uopšte. Ono Serdar i Vojvodu. Kako ti uopšte deluje sve ovo ovde, je li to i srpski paviljon i Expo i koji su ti neki utisci? Ne, ja bih se sad vratila na to i drago mi je što si ti i tim oko tebe to razumeo, ne samo kad je u pitanju Vinča, nego naše arheološko nasleđe je izuzetan resurs koji apsolutno nije dovoljno upotrebljen. Jednostavno moramo da razumemo da je to naše rudno bogatstvo. Dakle, ne možemo da zamislimo da imamo sada zlato i rudne žile koje su na površini da bi ih gazili, jel? Ali mi nekako kao, da kažem, ne znam, više decenijski, to, ne mogu da kažem samo da zanemarujemo, mi ne razumemo. Ne razumemo, tako je. Mi samo imamo 600 vinčanskih lokaliteta, ali tako, na teritoriji Srbije, a da ne pričamo o Lepenskom viru, Staračevu, pa posle kasnije Srednji vek, znači
Tako je. Tako da u tom smislu mislim da je važan korak, zato što bavljanje vinčom sada može da i drugima ukaže da se to prepoznaje kao resurs, kao potencijal. Mnoge zemlje žive od svog arheološkog nasleđa i arheološkog turizma, a Srbija je u odnosu na te zemlje po potencijalu nasleđa miljama. Tako da mislim da je sa te strane dobro što se započelo da se proširi to razumevanje značaja nasleđa za napredak svakog društva, potencijal njegov. To nije sad samo idem u muzej da vidim nasleđe. Dakle, vi možete u nekoj zaista današnjoj zabiti, znači u nekoj ruralnoj sredini, u Srbiji u ruralnoj sredini imate antičke palate, jel? Tako je, da. Od kojih možete da napravite apsolutni potencijal. Tako da mislim da je dobro što se desilo. Na paviljonu vidim da je gužva, ali iskreno, zbog svih priprema za naš projekat, nisam uspela sve da vidim detaljno, tako da ću sve što se detaljno tiče, nadam se da će biti neki drugi podcast, ali sve ono što sam do sada videla je stvarno fenomenalno i vidim da ima dosta posetilaca da se zadržavaju, da pitaju, da se vrte, da sede ispred paviljona, da se fotografišu, tako da mislim da je apsolutno dobra stvar postignuta. Sad samo ne znam sve detalje u smislu svakog segmenta postavke da bi sad to iskomentarisala, ali mislim da se Srbija predstavi sa tako između ostalog i svojim značajnim preistorijskim nasleđem. Mislim, ja se ne sjećam da se to nekada do sada dešavalo. To je stvarno prvi put da se tako nešto radi, da, to je, tu si u pravu i mislim da to zaista treba da bude jedan pomak u tome kako se mi predstavljamo na međunarodnoj sceni i uopšte ne samo načina, nego u ovom smislu što ti kažeš i sadržaja i da zaista nekako prepoznamo značaj tog našeg kulturnog nasleđa koji nije samo naše, mislim to je, jel tako, i evropsko i svetsko kulturno nasleđe, tako da nije nešto što svakako je nešto što ima daleko širi uticaj u odnosu na samo našu, da kažemo, nacionalnu istoriju. Kad pričamo već o tome, ti si se pored ovih tema bavila i temom materinstva u praistoriji, ali tako? Ali dobro razumem. To je ovo što si pomenula, to je ovaj BIRT projekat koji je finansirao ERC. Šta je bila srž tog projekta? Pa ja sam se sad dotakla srži te projekta kada sam ti malo pre pričala o prošlosti koja je u mojoj glavi drugačija nego ona iz knjiga, iz predmeta, vrlo živa, odnosno iz priča koje sam slušala u detinjstvu, i koliko je to važno, znači, za decu, šta im pričamo, kako im govorimo, na koji način im nešto predstavljamo, to zauvek menja njihove puteve i njihove sudbine. U mom konkretnom slučaju je ovo značilo da sam ja stalno tragala za mamama i bebama u prošlosti. Nisam ih videla u arheološkim knjigama, nije se čuo taj plač beba, jer to nije postojalo kao tema u nauci, što je isto pitanje za sebe. Zašto se naučnici nisu bavili materinstvom? Bavimo se keramikom, sad nemam ništa protiv keramike, opet predmetima, ali kako je izgledala briga o bebama, kako su praistorijske majke preživljavale porođaj, koliko dugo su dojile svoje bebe, čime su ih dohranjivale, to su jako važne teme i one su bile ignorisane. I ja sam u jednom trenutku, to su oni momenti kada želite možda i da odustanete od nauke, jer imate neke tako lude ideje, ko bi vam finansirao mame i bebe. I onda sam ja to donela ludu odluku, pročitala sam neku bila vrlo inspirativnu knjigu koja me je još dodatno podstakla da sebi kažem kao, ok, nema veze, sad ću to da pokušam, pa šta bude. I ja sam u stvari napisala projekat Prehistoric Motherhood, odnosno o preistorijskim mamama i bebama na centralnom Balkanu, i kao neko neupućeno biće prijavila se za grant Evropskog istraživačkog saveta. Kažem neupućeno u smislu što u tom trenutku čak možda nisam ni imala svest koliko je teško dobiti taj projekat, znači kakva je selekcija, koji je broj kandidata.
onako, ja sam bukvalno krenula, predala i ajde, dobit ću ga. Iskreno, do kraja. A bukvalno, onako, ja sad kad se setim, verovatno ne bi to nikad smela da ponovim, kao sad, ajde, idem, tako. Hrabro. S tim osjećam, ja sam mom timu tad rekla, svi su stvarno mislili da sam malo luda. malo više, jer kao, ono, bajerci, to, ajde nešto drugo ozbiljnije, ali kao bebe, jel god, da. Međutim, eto, to je pokazalo da nauka, naučnik i mora i treba i može da otvara neke nove oblasti, ne samo oblasti radi nove oblasti, nego jednostavno da ako ga nešto zanima, ne treba da se obeshrabri ako se niko time ne bavi, jer mi nekad mislimo, pa dobro, ako to nije tema, verovatno je glupo, ajde mi se ne smeju, jel? Da, to možda i jeste čest problem u nauci, ta vrsta, kako da kažemo, reprodukcije i nekako svi na kraju završavamo sa dosta sličnim tezama, hipotezama, narativima, umesto da otvaramo nove neke narative. Ja znam kad sam neposredno pre nego što si ti postala naš kreativni ambasador, sećam se da sam tad baš čitala da postoje samo 2 žene koje su nosioci ERC granta kod nas, ti si jedna od njih, to je bili, druga je Magdalena Đorđević i to je bilo onako vrlo inspirativno za mene kao neko ko je student na doktorskim studijama, tako da i ova poruka koju si sad rekla je izuzetno, ja mislim, važna, a to je da nekako moraju naučnici i naučnice da veruju u sebe i da nekad i budu malo luckasti i da malo više veruju u sebe. Kako ne, a Magdalena koju si pomenula isto, ako možda nekad bude gledala podcast i mnogo je pozdravljam, ja se negdje šalim, ti se baviš početkom kosmosa, svemira, kvar-gluonskom plazmom, izvinjavam se ako nisam dobro rekla, a ja bebama. Mislim, pazite, teme su, kako da kažem, kad bi sad neko rekao kao kako? Ozbiljna i neozbiljna nauka. Ali uopšte nije bitno, mislim, kako da kažem, bitno je da osoba to stvarno želi da uradi i ERC je u tom smislu, ajde iskoristimo sad i priliku da pozovemo naučnike u Srbiji, zato što je to divna mogućnost ozbiljnog 5-godišnjeg finansiranja, traže se inovativne ideje, traže se novi pristupi. U Srbiji nama stvarno toga ne manjka. Nama manjka hrabrosti da se prijavljujemo na te projekte. Broj prijava iz Srbije je jako mali. I ljudi nekako valjda su uplašeni ili upravo ovo misle, pa sad ko će da finansira ovu moju ludost. Ako je ludost značajna i ima velik potencijal za stvaranje novih oblasti istraživanja, da donese nešto novo, upravo Evropski istraživački savjet je jedna od mogućnosti. I nije to samo grant za PI-a, to je samo čitav tim koji raste uz to, edukuje se uz to i dobija fenomenalne mogućnosti za naučni rad u Srbiji. Naučni rad u Srbiji, ključna reč. Hoćemo da popričamo malo o tome. Hajde. Mi smo, kako da kažem, u nekih poslednjih par godina svašta nešto uradili u tom smislu. Osnovan je taj fond za nauku, imamo i fond za inovacijnu delatnost, promenjen je sistem finansiranja nauke, ali čini se da još dosta toga treba da se uradi. Pa kako ti u stvari vidiš negde možda dalji razvoj i kako uopšte, koji je tvoj dojam, da kažemo, negde naučne zajednice u Srbiji, potencijala i kako bismo možda još mogli dodatno da... Pa ja mislim to da potencijala ne manjka, ali da manjka vrsta podrške na raznim nivoima, u smislu od toga da naučnik dobije, na primjer, evropski grant, pa ne može da ga institucija nije spremna. Ili da imate mlade timove, evo naš konkretan slučaj, mi smo u laboratoriji za bioarheologiju došli do broja neverovatnog zaista kroz različite projekte od 28 mladih ljudi koji rade vrhunske stvari, idu na konferencije, imaju vrhunske radove, ali vi u nekom trenutku dođete do nekog limita gde ne znate kako biste dalje. U redu je, vi možete da dobijete i svaka čast, evo sad da se napravim važno, moja laboratorija dobila ideje jedne, ja nisam prošla, moram da kažem, da se pohvalim da moje ideje nisu prošle,
ali sam vrlo ponosna što je koleginica moja Sonja Vuković i još mlađi tim od našeg, to je važno za našu laboratoriju, ali jeste to, da kažemo, kratkog daha u smislu da je to sada 3 godine i mali broj ljudi. U tom smislu mislim da treba, sad ja ne znam kako bi se to uradilo, ali kad imate jake istraživačke grupe koje hoće, mogu, guraju, one moraju da imaju apsolutnu podršku. Mi recimo nismo uspeli da osnujemo institut za bioarheologiju jer nam nedostaju prostori i oprema. Znači imamo ljude, ali nemamo, pa mi ne možemo da ga imamo. Odakle da ga imamo? Jel? Mi nemamo svoja sredstva za to. Tako da mislim da od tih, da kažem, ja razumem i zakon i formalno kako stvari moraju da funkcionišu, ali ako postoja neka jezgra gde imate kvalitetne ljude, onda prosto moraju da se nađu različiti mehanizmi kako neka istraživačka grupa može da napreduje i šta joj je potrebno. Tako da ja mislim da ne znam ni kako da ti odgovorim na ovo pitanje. Nije bio dobar ono trajanje onoliko projektnog ciklusa, nije dobro ni to što kod nas je, da kažem, velik broj naučnika radi, kako se to zove, nije ni ler, ni u drugoj brzini. Da, održava se neki status quo. Mi sad imamo, ja mislim, ne možete biti naučnik osrednji. Mislim, zašto biste bili? Da, ili ste najbolji ili prosto niste. Jer vi možete uvek biti fenomenalan frizer koji nije vrhunski, razumete, ali živite, imate mušterije. Nauka nije to. Ona mora da bude izvrsna. Ona mora da se trudi da bude izvrsna. Ne da provedem naučni vek reciklirajući jednu te istu ideju. Sad kod nas u stvari imate taj koš u kojem smo svi jednaki, ne kažem, vjerojatno će se sad sa fondom i novim projektima to pročistiti i dobit će se mogućnost da oni koji su dobri dobiju dodatna finansiranja, ali mi sami sebe vučemo, mi tom malom svotom novca raspolaže se tako da i oni koji su jako dobri i oni koji to nisu na istom hlebu žive, tako da ima tu mnogo nivoa, ali mislim da treba se nađe mehanizam da se kvalitetne istraživačke grupe pomognu, a ne da se sad traže neke zakonske prepreke koje sad stvarno nisu ključne. Kako vi da napravite novu instituciju, mislim, odakle sad, ja sam to i pitala u ministarstvu, ali odakle ja sad da imam prostor i opremu, razumete, ja hoću nešto novo da osnujem. Dobro, tu je spoj birokratije i tako je. Treba biti fleksibilniji u tom smislu pristupa, slažem se apsolutno. Nama je jedan od ključnih fokusa upravo ova ključna reč koju si ti pomenula, to je izvrsnost. Odnosno, ideja je bila da se osnuje ta institucija koja će podržati izvrsne projekte i tako dalje. I jedan od prvih poziva jeste bio namenjen mladim naučnicima. Kad kažem mladim, mislim na one mlade u naučnom smislu, dakle da nisu do sada imali priliku da vode svoje projekte na nacionalnom nivou i to mislim da je bio onako jedan presedan i vrlo važno da se u stvari tu nekako postave, kako da kažemo, dobri standardi i parametri da će zaista ta institucija brinuti i o tim novim naučnicima koji dolaze. Tako da u tom smislu voljela bih možda da ovu priču o nauci zatvorimo u nekom pozitivnom tonu, otprilike šta bi bila tvoja poruka pre svega mladim naučnicama, a onda i naučnicima. Ne, ja to kažem i mojim studentima i mojim doktorantima i stvarno to mislim, nije parola. Za mene, ko želi da ostane u Srbiji, ja sam jedan od tih što kažu likova, jel? Prvo, mislim, bila sam ja i na Cambridgeu i Heidelbergu svuda i nigde mi se tamo, i kad sam imala mogućnost, nije ostalo. Jednostavno nisam takav karakter. Ko nije takav karakter, ko ne žudi da ode, mislim da je Srbija stvarno fenomenalna u smislu mogućnosti da mnogo toga razvijete. Toliko toga ne postoji, u toliko toga je važno napraviti pomak da je to zaista jako velik potencijal za svakog čoveka koji ima inspiraciju bez obzira na sad ovakve ili onakve okolnosti. Uvek možemo da se na nešto žalimo, ali ako imaš onu vatru u sebi da hoćeš nešto da promeniš, da želiš nešto da uradiš, da je to apsolutno moguće i da čak imaš potencijal veći nego u drugoj zemlji gde imaš 1000 sličnih poput tebe.
tebe, mi u antropologiji nemamo specijalizacije u mnogim oblastima. Svaki moj doktorant može da bude prvi ovde u nečem inovativnom i da jako su dobre i tokom doktorata, znači da se putuje na mobilnost, da se uzimaju ti grantovi, znači da se vidi sve, da se neki metod nauči i da on nastavi ovde da se razvija. Tako da u tom smislu je poruka, ali stvarno to mislim, da nema rada i posvećenosti koja na kraju neku radost i zadovoljstvo, sad ću da se razložem, neće doneti. Pa ne jeste, zato što dese se teške stvari, padamo, svi se sa svim suočavamo, ali ta posvećenost, to naše ludilo da nešto istražimo, da nešto saznamo, da idemo dalje, nagrada koju čovek dobija kao biće je toliko velika da odustajanje apsolutno nije opcija. Ja se skoro slažem s tobom i ovo me podsjeća na naše sedenje sinoć ovde na paviljonu. Evo, možemo sada ispričamo. Smejemo. Kad smo otvorile i ovaj laptop i ovaj telefon i ekran i shvatili da ništa ne radi i da mi našeg čoveka iz praistorije ne možemo da oživimo, a onda Sofija u jednom trenutku kaže pa možda je ovo ontološka stvar, možda on zapravo ne želi da ga mi oživimo, a ja kažem Sofija, mi sutra imamo događaj. Tako da, apropo te nagrade, upornosti i tako dalje, očigledno moramo biti malo i ludi u tom smislu, da verujemo da je i nemoguće moguće. Apsolutno, bez toga nema opstanka. Pa tako se čovečanstvo razvijalo. Nije se čovečanstvo razvilo od nekih običnjakovića koji su presedeli i ne pomerivši se. Svaki napredak je prosto vezan za neku našu želju da se nešto promeni, unapredi. Tu su inovacije, pa praistorijski ljudi kad nema nauke, oni su popravljali društvo, donosili nova rešenja jer su hteli nešto bolje. I to je upravo ta kreativnost, odnosno to, kombinacija snalažljivosti, nove ideje, kako prekombinuješ neke stvari. U stvari je to kreativnost, zar ne? To si me dobro podsjetila, kad sad to mogu da ti ukradem, ovo što si rekla za poruku i za mlade naučnike naročito. Kreativnost i tu treba da se svi ohrabrimo. Znači, to nekako sad da ne pametujem i citiram Junga, da se ne ljute psiholozi, pošto neću to dobro ni uraditi, ali on jeste govorio o tome da se kreativni igra objektom koji voli zapravo i vi nikad ne smete da odustanete od onog što vam se u srcu radi. Jel? Možemo i da pričamo o ozbiljnim naučnim metodama, edukaciji, to je jedna stvar, ali uvek u našem srcu leži neka tema koja nam je naročito privlačna i ne treba da je se odreknemo jer neko misli da je to glupo, jer mi mislimo da nećemo imati karijeru, da nećemo dobiti projekat, pa šta nas briga? Mi se igramo i u svojoj ljubavi za predmet našeg istraživanja ili za temu našeg istraživanja, tako da niko ne sme da se stidi ili boji onog što mami njegovo srce da bude tema njegovog rada i dok god se igra sa tim u glavi, ovo što, sad da se i vratim ponovo na MetaHuman, nije meni na glavu bez veze pao Srbija Creates i trilateralno u Narodnom muzeju. Kako bi mi to palo na mene da ja to nisam maštala da se desi? Znači ja sam to maštala, nisam znala kako, nisam znala kuda da krenem, ali nikad nisam odustala da ja to smišljam kako bi to izgledalo, da ja te, ne znam, mame i bebe rekreiram i tako. Ti dok si u tome, stvari se prosto dese i ti možeš da ih prepoznaš ako si u svojoj temi, šta god da ti padne, ti uklapaš u svoj sopstveni scenariju. Vratili smo se sad na MetaHuman. Ja bih iskoristila za kraj da te pitam šta su nam sledeći koraci. Šta je plan sa ovim projektom i kako vidiš dalje, kako da kažemo, tvoj razvoj ovog projekta?
Ono što bismo, na čemu sad želimo da radimo jako brzo jeste da napravimo model čitavog tela. Upravo ovog muškarca slepenskog vira, jer su mu kosti vrlo dobro očuvane i mislim da je sad, nezavisno od drugih planova, o drugim individuama, o daljim mogućnostima da pokušamo da nađemo investicije koje će nam pomoći da ovo razvijemo na jedan kompleksniji način, u smislu da je potrebna ozbiljna investicija da bi se ovo sprovelo u svim ovim aspektima koje sam pominjala, većeg broja individua, okruženja, podizanja arheoloških objekata, sve ovo što može, ali da kažem prvi donekle manji korak je da se napravi čitavo telo, jer upravo sa čitavim telom naučno zasnovanim dobit ćemo virtualni model čoveka u potpunosti koji će se kretati upravo onako kako se kretao za života. Tako da kažem, to je neki prvi plan i prosto ćemo se truditi da za neke dalje ideje vidjet ćemo kako će biti i u Dubaju, da li ćemo imati i na koji način razgovore za neko ko bi pokušao, odnosno želeo da nam pomogne da se na ovom dalje radi, ali da kažem prvi je taj jednostavan, mislim relativno korak da dobijemo celog čoveka koji se... Logičan sledeći korak. Ja jedva čekam da vidim celog čoveka i nadam se i neke kasnije faze njegovog glasa možda ili nekih drugih rekonstrukcija. Hvala Sofija puno na inspirativnom razgovoru. Ja sam zaista uživala, nadam se i vi, naši gledalci. Vas pozivam da nastavite da pratite naš podcast, jer ćemo do kraja Expo 2021 imati još zanimljivih i inspirativnih govornika kao što je bila Sofija. Hvala vam. Hvala i tebi mnogo, Bojana.